Ne gine da ti skine haju no što šusti, ako neka gine poginuću muški. Sunđer Bobe, prekini da me goleckaš za patku. Vidi, pa to je Lingoslav Buljaš. A? Šta? Buljaš. Kaja bi ga. Krenuo je da kupi dildo. Ja opet vidite bili majkinka usta zabijem. Sunđer Bobe, Aži bre. šta će njemu dildo kad ima svoj veliki nos? Ima veliki nos. Alo, maka za pedeske, nemoj da se kucite, ću se popne gore, jeba čuva susta. Sunđer Bobe, brate, ovaj je mnogo ružan. Vidim. Ja vidite bili zabavate moj veliki nos, vas dvojite tu šta radite, pipkate se, a? Pipkaju se. Linjoslav je smežan, dođi tebe da pipamo. Da me čujete, vi ste bolesni, danas je koji veći pedro vas dvojicu, Patrik će stoku debela i ti Sunđer Bobe, Patrik ti ga gura među zube. Wow, stanem ja rekao jebo. Nisam čuo. Rekao da ti guram patku među zube. Zvrati. A ovo ti nosati, ružniji si nego Karleuša, dođi gore ako smeš da te naulimo i da te karamo. Da me nerujte, sad je dosta bagre pokvarene, sad će da vam dođem da vam jebem manicu ustavac jedan, mater da vam jebem, majku vam jebem. Sunđer Bobe, sad kad dođe spremi se da ga naulimo. Izbliza je još ružniji. Evo me, sad ćete da vidite guvena. Jebote, zašto mi niste rekli da je ovako usklade, pomerite se tamo majmuni. Lele brajko, Sanov si ružniji od Karleuše. Penderlivko. Sad si zaglavio sa nama i nisi htio da slušaš. Da, pederu. Ha. Pa Lingoslave, pošto si zaglavio sa nama, sad ćemo da se štikamo i pipkamo, a? Šta kažeš, Patriče? Sviđa mi se. Štipkamo i pipkamo, štipkamo i pipkamo, štipkamo i pipkamo, štipkamo i pipkamo. Da se pipkamo.